Sir, mleko i ostali mlečni proizvodi najčešće su kvarljiva roba tokom letnjeg perioda. Zbog toga je važno da se adekvatno čuvaju na hladnom mestu, a Obrenovačka pijaca je opremljena za to. Goranka iz Kele kaže da je važno da se roba bezbedno doveze na pijacu. Kad krenemo na pijac, znači svoje vozilo spakujemo koji ima rashladni uređaj, znači klima uređaj, dođemo na pijac, stavimo u tezgu, znači ponovo vratimo kući šta nam preostane u frižidere, to je to. Nema nikoga da mi se požalije, znači evo, celo leto, celo proleće, tu smo stalno već 15 godina. Važno je, kaže i dugogodišnji iskusni prodavac, da se tokom leta sir pravi na poseban način. Ja imam to da držim taj objekat i onda ledene flaše stoju u zamrzivaču. Kako grudu sipam, ja odmah širim i te ledene flaše sa vodom. Samo je uravnjaju i vidite kakav je, nema ništa. Ništa niti da propadne, ni da gorak, ni da se raspadaju kriške. Vidite. To se mora biti poklopljeno, zatvoreno i u frižideri i ovde, i torbe čiste, gaze čiste, to, eto je to. Sir hoće tako. Izbor je veliki, a cene nepromenjene već duže vreme. Sir je od 250 do 350 dinara, kajmak 700 i 800, a surutka 100 dinara. To je pravi seljački proizvod na Obrenovačkoj pijaci. I baš zbog toga kupujete ovo? Baš zbog toga. Dolazim stalno i poznajem kod koga kupujem. Ovo bar ima neku preglednost, a ko njima pregled? Kad naiđe inspekcija? A da vam kažem, uvek tu kupujem i uvek je sve u redu. Kupovala sam tu, koja je devojka sa mnom išla u školu i rekla mi da je super. Kad sam dola kuću, on gora kao pelen. A ja imam dete, 6 godina, pa neće da dam detetu šta bilo. Tokom letnjeg perioda neki prodavci u mlečnoj hali rade skraćeno. Otprilike od 7 sati tako do 1 sat najduže. Zbog vrućine? Zbog vrućine, pogotovo leti, da. Na pijaci se trenutno nalaze 23 rashladne vitrine. Njih 10 kupljeno je ove godine. Sve vitrine su u ispravnom stanju, redovno se kontrolišu. Čak smo i ove vitrine koje smo dobili kao donaciju 2014. 2015. radili smo reparaciju, prošle nedelje je završena, što znači da su one sve sređene, ako je bilo za oštećenih stekala, ona su zamenjena, sve su ispregledane, tako da nema bojazni, znači ni za naše korisnike, ni za kupce koji tu dolaze. Mlečna hala otvorena je od 5 do 19 časova, a ispravnost proizvoda kontroliše sanitarna i veterinarska inspekcija.